Kao što znate, Goca i ja smo na Islandu, a ovo je auto koje vozimo, Audi A4. It's the love shot. Da, znate kako se kaže na islandskom, da. Jao. Držme majku. Jao. Ovo je vreme paklenih vozača. Goca je jedan opasni šofer. That's me. Šta? A? A? Moje? Šta vas prdaš? Ćao ljudi. Trenutno se nalazimo u Audi A4. To je novi auto koje mi vozimo na Islandu. Drone shots. Biće drone shots. Ljudi, trenutno se nalazimo na Islandu. Ajde, početku ću gledati. Nalazimo se u Audi A4, novi auto koji vozimo na Islandu. Island je zemlja, vatra i snega. Ne, vatra i leda. Je li tako? Vatra i leda, da. Do duše, po mom mišljenju, zemlja prelepe prirode. Nic sam vidio led, nit vatru. A to je kao zbog glečera i zbog vulkana. Nego, šta radimo mi na Islandu, tu se venčavamo, vratno već znate to. To će potrajati, snimanje venčanja i cijelo tog videa. I kao da snimamo neki klip na brzaka, da nas ne zaboravite, malo da vas zabavimo. Goca je jako oduševljena autom, kao što vidite, ona vozi. Ja ni ne mogu da vozim, pored nje. Zasmeješ. Zašto ti nisi pakleni vozač, ja sam, razumeš. Uglavnom, Goca je oduševljena sa auto, je bilo u fazonu. Molim te da snimamo klip o autu. Ovaj Audi je toliko lijep. Aj promo Citroena i doplatimo malo pare da uzemo Audi A4. Gledala sam, nije toliko skup kad je polno. E, ako ima neko od naših fanova Audi A4, napišite to u komentarima da im kokos ima. I napišite šta vi mislite o svojim kolima. Da li je dobar auto. Pošto je Goca pakleni vozač i ovo je njeno vreme. Ovo je vreme Goce vozača. Kombe mi se zalepio, za dupe mi se zalepio, brate. Kad bi morala da voziš samo jedan auto do kraja života, koji bi auto vozila? Iskreno, najverovatnije Teslu, samo zašto ima autopilot. Ali Tesla mi nije najlepši auto. Znači, no shade na Teslu. Tako da, aj recimo Tesla Model Y. Ti? A ja odgovaram na pitanje. Lenka Luzera bez razmišljanja. Koji bi dala naziv ovom autu belom? Bela munja. Bela munja. Ili bela griva. Znaš, ona lektira bela griva. Jesi čitao? Jesam. Ne, nisam. Ja kad sam čitao tu lektiru, ja sam svako konja zvala bela griva, iako nije bio bel. Wow. Slušaj sad ovo pitanje. Da možeš jedan auto da obrišeš sa lica zemlje, da se nikad više ne može napraviti, koji je ono kao model auta bi obrisala? Tačno znam koji. A nemaš Punto? Ne, nije Punto. Nije Punto? Imam dva. Jedan je Fiat Multipla. To je baš onaj najružniji, što stvari lijep. Najružniji, da. Drugi je, kako se on zove, neki Juke. To je neki polu Jeep izmišljen, ali taj? Neki, koji je to uopšte brand? Kia, ne. Nissan neki. I on isto jedan od najružnijih auta. Da. Samo po estetici. Pa i tako nerviraj me kad ih vidim na ulici. Dobro. Ti? Punta, baš ne volim Punta. Često ljudi koji voze Punta tako voze kao bez glave. Ja sam polagao u Puntu i bio jako mali. Šta misliš, koji je po tebe onako najlepši, onako najseksi auto? Pa Lamborghini Aventador. Aventador je najlepši, najseksi auto. Nije praktičan za vožnju nikako, ali kad bi morala. Ja, slušaj, pošto vozim Audi sada, nikad pre nisam vozila Audi. Toliko mi se promijenilo mišljenje o Audiju. Toliko mi se svidio. Onako i estetski, s polja i iznutra, kako je smooth i sve. Znači, to je nešto si ja toliko iznenadio. Nisi kao da tu ima puno rupa na Islandu, ali kad god nađeš nešto tako malo promjenu puta, toliko dobro podnosi ono put. Jako se lako voz. I skretanje i sve. Baš onako je, kao vrate, on kad uzmeš novi telefon, ovaj stari krenje, a stari baguje. Ali da govorim ja na pitanje, kojim je najseksi auto? Da. Land Cruiser, nakon nabuđen za offroadovanje. To je sve za offroadovanje, više za overlanding. Ah, kako dobro izgleda. Kad bi mogla da se trkaš na bilo koje traci, na koje traci bi se trkala u svijetu? Pa trkala bi se na traci F58, zato što tam je nekog najviše leži, nju sam najviše vežbala od kad sam bila klinika, znaš. Ok, Google, is there F59 track for racing? 58. These came back from a search. Izvukla si, ima F58. Tu ćeš za kilometar, ćeš ići levo. Dobro. Snima, ovo snimino je. Ovo onako nije baš pitanje za influencera. Slight left. Ok, chill bro. Ovo nije baš pitanje kada za influencera mi izbjegamo da ubacimo previše brendova u klip. Ali kad bi imala kao ono racing auto, koje bi brendove stavila? Slight left. Then. McDonald's. Turn right. Nalepila bi Toblerone. Mogu Kiera da stavim. Očivava. Evo da levo idem. Turn right. Then. Tu desno pa levo. Ne da ovo neko spajanje. Čudan. Okay.
Turn left. Gdje je sad lijevo? Nema. Zezuli ste voci. Nema lijevo. Šta da radim? Treba negdje se okreni. Oj. Ne znam što ti je ova navigacija budala, brad. In 100 meters, turn right. Gaz. Dobar. Nemis. Da, koje bi brendove stavilo onda na kraju? Mogu stavim na Formula 1 da stavim Audi. Možeš staviti na Formula 1 Audi, normalno možeš. Formula 1 nije brend Formule. Aha. Postoji Mercedes Formula, razumeš, Ferrari. Ja bi, na auto bi stavio neke čudne stvari koje nemaju veze s kolima. Stavio tako... 500 meters, slight left. Stavio bi tako Gabby, stavio bi neke patike. Kog bi ti konja imao? Koje boje? Bijeli, crni ili brown? Šaren. I, ne može. Brown. Da li neko u tvojoj familiji imao neki klasičan auto, neki onako stari model, oldtimer? Jest, moj deda, Ladu Niju. Šta sećaš o to? Sećam se, brate, da je bio, da ono, ko traktor takav je bio. Znaš ono, kad imaš ove nove aute pa sve tako nešto automatski ovo ono, Lada ti je definicija nečega manuelnog, brate. Znači, Lada ima, znaš šta je Saug? To ono što se vuče, to, to će ovi neki stariji ljudi u komentarima, vjerojatno, pisati Saug. To je nešto što izvučeš ovako odavde, da se nešto ne bi pregrijalo, koliko sam ja razumela. E, ne znam, izvinji se vidio onaj auto, to je bio meni seksijest auto. Koji ti je omiljen film o autima? Cars. Kad mogla da dodaš jedan zakon za saobraćaj, šta bi dodala? Da neko ne smije da ti se priljubi uz dupe. Znači, ne smije da ti priđe bliže od 6 metara. Kakvi 6? 10 metara. Po zakonu bi ljudi trebali da drže distancu, eto mrzim u Beogradu na autoputu. Nijemljika mi se nabio dupe, a ja ne mogu se sklonim u drugu traku. Nakon jasno mi da žuriš i sve noću ti se skloniti, ali zašto možeš u dupe da mi staneš? To mi nije jasno. Slažem se s tom godci, ja bi dodao taj zakon. Sad znam kako bi ga praktikovali. Znaš kako bi ga praktikovali? Ako ti se neko približi blizu, a ti ne želiš to, da imaš iza one prskalice, uprskaš slime, brate. Uprskaš ptičija govna. To ugrožava, brate, saba će nekoj poginu. Ptičija govna da mu prskaš na glavu, brate. A da možda obrišiš jedan zakon koji bi obrisala? Da ne smeš da skreneš u jednosmernu. Ko je uopšte smislio jednosmernu ulicu? Zašto ne pravite ulicu da možda ide u oba smjera, brate? Toliko smiđa, pa jeste, brate. Pa dobro, jeste. Ja bih ubacio zakon. Svako ima jedna mesečna propusnica za grešku. Da ne dobije kaznu. At the roundabout, take the second exit. Ovaj Q&A rent, on je na saobraćaj. Kad bi morala da nazoveš svoje buduće dete po brendu nekog auta. Ne bi, ne možda dete Audi, brate. Ne, Bentley. Bentley bi ga zvala. Sviđa mi se. Kad bi mogla da napraviš auto da ide na bilo koju tečnost, koju bi tečnost izabrala? Slanu vodu. Toga ima puno. A to je onako kao ono, okej. Step sok, brad. Ako hoćeš da bude super brz auto, onda sipaš samo onaj prah bez vode. Mogu ja tebe nešto pitam? Hajde. Mora neke duže uvodu pitanje pa ćeš nam ti da odgovoriš. Ali ti možeš da čutiš dok ja radim taj uvodu pitanje. Može. Svaka osoba na svijetu, počevši od deteta koji ima 2 godine, pa do dede koji ima 92 godine, ili babe, zna, znači to je onako usađeno kao genetske znanje, svi citrojeni kvare, znači to je onako usađeno znanje svima. I onda postoji na svijetu jedna osoba koja se zove Dario Kesiki, koji ima 21 godinu. Ta osoba ode na plac gdje se prodaju auti i ona kaže, vidi ga Citroen, to je moj budući auto, i ovaj auto obožao, ja ću njega da kupim. Ja ću da imam toliko problema sa njim, ali to nema veze. Nema veze što svaka osoba na svijetu zna da se taj auto kvari. Ja ću taj auto da kupim. Moje pitanje je zašto si kupio Citroen C4. Ja kad sam kupao auto, meni samo bilo bitno da mogu da sednem u njega. Iskreno, ovaj Audi baš ima puno mjesta. Da sam znao za ovaj Audi, verovatno ne bi uzeo Citroena. Baš se iznenadio. Ja mislim da je Shaquille O'Neal vozio Audi 1.4. Baš može puno da se spusti sedište i onda let's to. Pogledaj ljudi koliko ja imam mjesta, znači ono 2 metra čovjek. Pošto ovaj klip će biti na kanalu i moćemo da ga gledamo, znaš, u budućnosti i to. Sad ako realno, nebitno šta budemo radili u životu u budućnosti sljedeću godinu, 2, 5. Kad budemo kupovali naš prvi auto, zajednički, šta viš koji će to biti? Tesla. Verovatno. Ajde, ja ću reći Teslu ili Audi Q7. Jeep. Pa preću uzeti Land Cruiser nego Q7. Išćemo tako kao PewDiePie ćemo napisati u klipu pa će nam neko komentarisati tako neki Dario. Ja, hvala ti. PewDiePie snima neki klip, imao je debatu da li da uzme Teslu ili da uzme Land Cruisera.
jer sam ja ostavio komentar, lajkovao mi, ostavio mi srce, pustio sam suzu, a ja sam napisao komentar: Tesla je dobra, ali Land Cruiser ima dušu. I dva dana kasnije, on kupi Land Cruiser. Tako da možda... možda sam influensao najvećeg influencera. Možda. Onda influensao sebe i kupi Land Cruiser. Mogu biti to, da. E, pogledaj ti sam kako je lijepo.